preto. Rovu kaga boli. Jel spremno, je? Spremno! Ljudi moji zaposlenje, nema! Ajde, čuje vas sad, suca! Bravo, bila! Moraš jesti naglas! Moklu jednu mora, prvo! Da ima hrabrosti! Prvo jednu blagu. To je vruće. A da popije, a sad da popije. A da popije. A da, mora. Jedanje. Ja sam malo jedno. Može jedna vruća. Na ulice mu slobio. A? Zali sam, zada. Uraz popiti i vjetu za njega. Višnje. Višnje. E, dobro se drži. Leks, leks. Daj. E, nije ni mene niko što. Sad. Kako je to? Toma, ali imaš 4 mokre, jedna te ugaća. Toma, ne malo pogledaj u kameru kad je bio tu. E tako, da. Ne može pljunč. Samo mi je bombio. Ne pita je li to za televiziju. Ovo se snima sa vijeke. Evo, gospodo, jedno moje iskrene čestitke na sebe u Vladom.